Moram da vas pitam, policija pravi ove prekršaje, oni naprave oni kazne kad mi vozimo brzo, međutim ovde sebe ne kažnjavaju, a parkiraju na trotoaru nedozvoljeno, parkiraju na kolovozu nedozvoljeno, što sužava, lepo ste rekli, saobraćaj. Dakle, sad, sigurno da s obzirom na to da su prekršaji ovakvi kakvi jesu, da bi MUP mogao da reaguje brže, jer ne daj Bože, može se desi da krivicom MUP-a se tamo nešto daleko bilo dogodi. Pa kao što sam rekao, mi ćemo ove nedelje da imamo još jedan sastanak i u dogovoru sa rukovodstvom policijske uprave Pirot povećati tu ažurnost i kažem da ta vozila koja su van ograde, odnosno koja su na trotoaru i kolovozu, da budu uklonjena. A ovo da, unutra, čije je to? Sve je ovo što sam ispričao, znači ne, nešto... Ova vozila unutra, čije baš, je to? Baš, ja nisam siguran, ranije je to bio magacin Tigra, da li je to među vremenom prodato, ranije je tu bio Tigar Rada imao magacin. Da. E sad, ono što je do vas, to je, ljudi koji se tu kreću nemaju trotoar je zauzet ne samo tu, nego dalje, i nemaju... Ono što je bitno, vozila su u nastavku ulica na jednu i na drugu stranu parkirana na kolovozu takođe. Da li to može da se reguliše nekim parking mestima ili zabranom parkiranja? Jer ljudi koje vidim hodaju pešaci po kolovozu. Naravno, imamo... To razumete vi? Imamo, da, znate, pazite, znači problem parkiranja... Samo ovo, Kozaračka je tako planirana da bude široka ulica, Avenija, kako se zove. Međutim, ovo je sad toliko tesno da... Slažem se, znači... Da se svi plaše. Ta parkirana vozila prave dodatni problem, ali to je, kažem, eto je pitanje jedno za nas, da vidimo da u što skorijem periodu rešimo. Parkiranje tih vozila, naravno, parkiranje je problem ne samo u Pirotu i šire, veliki broj vozila, ulice su takve kakve su, ali mi smo već na tu temu par puta pričali, gledamo da prilikom uređenja ulice i trotoara uvek razmišljamo i o parkiranju vozila što na kolovozu, što na trotoarima, jer prostora nemamo previše i oko stambenih zgrada imamo sad puno vozila. Eto, ako pomenemo zgrade koje su u Kozaračkoj ulici, vi znate da su one pravljene pre možda 40-ak i više godina, sve su one lepo uređene, imaju zelene površine, ali u to vreme je bilo vrlo malo vozila. Složit ćete se sa mnom da sad imamo, ne znamo koliko puta više, i sada bi trebalo da ono što radimo kad god bude u neko uređenje, da oko svih zgrada mislimo, da razmišljamo i da radimo na povećanju broja parking mesta, da to parkiranje bude uređeno, da ne bude ad hoc kao što je na nekim mestima sad. Parkiranje takođe i po travnjacima. Upravo to, znači ovo što sam sada pričao oko nekih stambenih zgrada su zelene površine koje se sada koriste za parkiranje vozila. Mi smo već za neke zgrade... Što nije dozvoljeno. Tako, za neke zgrade radili projekte uređenja, naše javno preduzeće za planiranje uradilo projekte uređenja koje podrazumeva uređenje određenog broja parking mesta. Iskustveno iz nekih projekata koji su realizovani vidimo da i to ne pokriva 100% potrebe za vozilima, ali u mnogome uvede red u to parkiranje.